je sigurno danas nešto novo i nešto dobro. Mislim da imamo jednu zaista kvalitetnu ekipu. Svi smo svjesni da čeka izuzetno nazorno i da kažem dugo leto. Žrtvovali smo eto, i još jedno leto za naše zemlje i da kažem napravimo neki rezultat. Mislim, čitao sam po novinama, rekao da je naša želja da se vratimo u borbu za medalju. Ja bih zaista želeo to više od svega. I eto, ovom prilikom bi eto poželeo savetu da bude upola uspešan trener kao što, odnosno da upola ima više uspeha kao trener nego što ima.